za javno preduzeće vodovod i kanalizaciju, nova građevinska sezona otpočela je radovima na zameni vodovodne mreže u ulici Kraljevića Marka. Dužina glavne vodovodne mreže je nekde oko 250 metara, ali sa priključnim vodovima bit će 490 metara. Vrednost čitavog ovog posta je nekde oko 3 miliona dinara i s ovom ulicom mi praktično ulazimo u građevinsku sezonu. Upravo smo zato danas ovde da obeležimo početak građevinske sezone. Čeka nas još mnogo posla tokom ove godine. Sledeća ulica je verovatno Svetogorska, imamo Trg Republike, radit ćemo u selima Gnjilan, Trnjana. Znači, očekujemo da najmanje 3 do 4 km vodovodne mreže u gradu zamerimo i otprilike isto toliko i u selu. A ovde se dešava za sada jedno ruiniranje ove ulice, što je neminovno kada radimo. Morali smo da uradimo i šahtu na početku ove ulice, ali ono što je karakteristično za ovu ulicu. Ova ulica je otprilike polovina imala vodovodnu mrežu, druga polovina se snabdevala iz srpskih vladara. Mreža je prolazila kroz privatne parcele i zemljište i to naravno mnogo otežava, a eventualno održavanje mreže i kvarove koje bi se tamo desili. Tako da naš posao je da ovo završimo, posle toga naravno sledi uređenje ove ulice, asfaltiranje. Radovi ulice Kraljevića Marka obišao je danas i gradonačelnik Pirota magistar Vladan Vasić sa saradnicima. On je istakao da se nada da će ova građevinska sezona biti uspešna kao i prošla, koja je okarakterisana kao jedna od najuspešnijih u poslednjih 15 godina. Očekuje nas dosta i ove godine. Odvojili smo nekde oko 300 miliona dinara za asfalterske radove, za sređivanje putne infrastrukture u gradu i selima. Mnoge ulice koje će vode odraditi su usaglašene sa direkcijom da posle toga nastupi direkcija i naravno posle sprovođenih javnih nabavki i određivanja izvođača radova se preasfaltiraju ulice. Ja mislim da je ova ulica dosta važna za sve ljude koje žive u naselju Nova Mala i u naselju Tanasko Rajić, s obzirom da mnogo dece ovde prolazi na putu ka školi i ka gimnaziji i ka školi 8. septembar, pa i naravno tamo ka sportsko-rekreativnom centru Senjak i zbog toga je ova ulica ušla u prioritet za ovu godinu. Kao što ste čuli, deo ulice nije imao propisano snabdevanje vode jer se delimično snabdevala iz ulice Kraljevića Marka, drugi deo iz srpskih vladara, ali ono što je još važnije posle nove vodovodne mreže, sledit će ovde asfalterski radovi, potpuno će biti promenjen asfalt i bit će uređeni trotoari. To ćemo uraditi u mnogim ulicama u toku ove godine. Inače, rok za završetak radova koji su u nadležnosti javnog preduzeća vodovoda i kanalizacije u ulici Kraljevića Marka je 15 radnih dana. Direktor Zoran Nikolić očekuje da će ih poslužiti i vremenske prilike i da će posao biti završen u predviđenom roku.